Bienvenue à l'Institut de physique du Globe de Paris. Milene su valjda nekako ispred vremena. Ne mogu da pričam. Bazalt, kao put u središte zemlje. Uživamo sada. Sve je zapravo u vibracijama. Mars je posebna tema ovde na institutu. Grupa istraživača radi na Marsu intenzivno već nekoliko decenija. Oni su napravili zapravo seizmometar koji je poslat na Mars. Zabeležena su 3 relativno velika zemljotresa koje nam u stvari ukazuju da Mars nije pasivna nego već aktivna planeta. O drugim nebeskim telima zato što nisu pokriveni vodom kao što je Mars i kao što je Mesec, kao nebesko telo. Znamo možda čak i više nego što znamo o Zemlji, zato što je mnogo lakše satelitima da dobiju zapravo jako dobru rezoluciju površine te planete. Na Zemlji je to komplikovanije zato što imamo hidrosferu, zato što imamo okeane i oni pokrivaju zapravo reljef koji se nalazi ispod okeana. Jedan od razloga zašto je poslat seizmometar na Mars je u stvari da se vidi koliko je ta planeta aktivna i koliko je slična Zemlji. Jer ako ranije u stvari postojala teorija da Mars da je nekada imao aktivnu tektoniku ploča kao na Zemlji, i to je meni bilo fascinantno i kada sam bila na Kolumbiji, sećam se časa tektonike ploča, završni čas je bio tektonika ploča na Marsu i tada sam razmišljala kako bi bilo fantastično da nekada završim karijeru tako što ću raditi tektoniku ploča na Marsu. Za sada znamo da ako je bilo tektonike, ona je bila na drugačiji način. Danas postoje razne teorije. Jedna od njih je da postoje zapravo 2 tektonske ploče, severna i južna. Ja sam jedan deo projekta, zapravo deo sam ekipe koja se bavi proučavanjem Marsa i trebalo bi da uradim jednu komparaciju između transformnih raseda o kojima smo pričali na Zemlji i strukture koje vidimo na Marsu koje još uvek ne znamo kakvog je porekla i šta zapravo predstavlja. Mars ima drugačije traje vreme, dan traje duže na Marsu odnosno na Zemlju i tako da se tamo dani ne zovu dani nego sol, da bi u stvari kompenzovali tu razliku. Možda možemo da kažemo da je 1 godina na Zemlji 1,8 ili do recimo 2 godine na Marsu. Nadamo se da je u stvari to što smo dobili signal da je ispod površine utvrđeno prisustvo magmatskog ognjišta. Ovo je predstava Marsa. Ono što mene interesuje i što bih ja voljela nekada u budućnosti da se bavim je ovaj deo ovde koji se naziva Valles Marineris.